je plodna godina, možemo tako da kažemo, a posebno ako uzmemo onaj obzir da si snimao u Moskvi, odnosno u Rusiji. Me interesuje, pretpostavljam da ti to tokom te godine najteže palo u smislu da si bio odvojen od porodica, znam koliko si vezan za njih dvoje, posebno za Ninu, pošto ona vaša mezimica, ili tako? To je najveći uspeh, ali ne mogu da ga pripišem sebi, to ipak moram da se ozbiljno zahvalim produkciji koja mi je omogućila da svaki peti dan ja budem u Beogradu. I to ne na jedno popodne, nego na 3-4 dana. Napravili smo takav balans da zapravo 5 dana tamo snimam, 5 dana budem ovde u Beogradu. I to je bilo jedno minimalno odsustvo u odnosu na ono koliko su neki drugi očevi odsutni od svoje kuće. Inače, za mene je to prava mera. Ako bi morao više da odsustujem, verujte, odrekao bi se posla. A Jelena, kad ti tebi najviše nedostaje Ivan i Nini zapravo? Pa, kako da kažem, mi smo vezani, nas troje smo mnogo vezani i kada neko fali, onda, kako da kažem, nedostaje puno. Ali, navikle smo da se dobro organizujemo i kada smo same, vrlo kvalitetno provodimo vreme, idemo u bioskop, u pozorište, sa kumama šetamo po gradu, a onda kad tata dođe, onda obično biva da mama bude isključena iz društva. Znači, ona je... Nije tačno, to je Jelena priča ko šalu, naravno da nije tako. Onda stane sve, osim nas. Jer bukvalno tad se dogovorimo da kad smo zajedno sve zaustavimo, da mi ne moramo nešto histerično da trošimo vreme, nego da ako nam se leži, da ležimo. Ako nam se šeta, šetamo. I nema ono kao, ok, imamo sad sat vremena za šetnju i 45 minuta bioskopa. Ne, nego onda stvarno sve treba da stane. To je... Da, hoćeš da kažeš da nije. Napravi. Šta? Ne, nisi razmazio, tako? Ne, kažem, hoćeš da kažeš da nije Nina više vezana za tebe. Jest. Ma to je ovo. Da li se za sve te godine koliko ste zajedno nekad desilo, sigurno jeste da povisite ton jedan drugo? Sve mirnim i laganim tonom. Mi živimo u stanu, sa četiri strane su komši. Ne, mi kakvi, mi samo fino. Mi smo na vi. Mi kad se nađemo u četiri zida, mi sve na vi, persiramo jedno drugom, tako da tu nema nikakvih konflikta. Ma kakvi to? Nema. Jel vam tako izgledao? Tako i jeste. Ne, stvarno. Nema, kako, viši ton se ništa ne rešava, niti ikakva dreka. Kako je ono rečeno, da ne rešava, ne raste drveće i trava, ne rastu biljke od grmljavine, nego od tihe kiše. Tako da, stvarno, ne sam to pročitao, možda je to pravi primer, ali znate šta su, ljudi, različiti su odnosi, svaki brak je zapravo onako jedan kosmos za sebe i stvarno ne bi trebalo da ikome prepisuje ikakve recepte, različite hemije, različite okolnosti u kojima živimo. Mi živimo jedan miran život i daj Bože da tako i ostane i dalje, da nema potrebe da se borimo za nešto više. Ovo je sasvim dovoljno. Pošto smo u duhu narodnih umotvorina, tiha voda, breg roni i lepa reč, gvozde na vrata otvara. Jesam ja breg, a ti roniš. Tiha voda, žubor voda, izvinjam se. Pa čekaj, ne možemo to da kažemo. Nema zavođenja kad si u braku i voliš se s mužem. Što nema zavođenja? Kako nema zavođenja? A ono juče, a ono jutros. A ja kažem, ja samo zapevam i... A ono malo pre. A nisi pevao? Nisi? Kako je ovo pitanje, Filipe? Ja, Bože. Češ da kažem samo? U duhu nove godine. Češ da kažem? Dobro, ja sam rekao da neću da učestvujem. Ne, treba se potruditi.